Gospodine Kostiću, sad sam razgovarao sa ljudima koji žive u ovoj ulici. Kažu da su ovaj trenutak čekali skoro 30 godina. Pa kao u onoj priči, čekali smo 300 godina, ali ako se setite i vratimo se malo nazad, ovo je naselje, malo pre sam čuo, koje od 60-ih godina prošlog veka egzistira i da ima zaista puno kuća, međutim nikad ništa praktično nije urađeno vezano za infrastrukturu. U prethodnih nekoliko godina urađeno je zaista puno. Praktično je ovo naselje sada bez neasfaltiranih ulica, odnosno nekoliko sokaka u Babinoj Bari koje ćemo svakako uzeti u razmatranje u nekom narednom periodu, a danas se nalazimo u Kamičkoj ulici. Što se tiče tehničkih detalja, širina je 6 metara, dužina 160, znači oko 1000 metara kvadratnih asfaltne mase danas. Ugrađujemo vrednost radova 2,1 milion dinara. Radove izvodi preduzeće za puteve Niš. Danas završavamo asfalt, a sutra, preksutra već ćemo srediti ove delove koji se tiču trotoara. Dalje, kada je u pitanju ovo asfaltiranje, sređivanje ulica, kakav je plan? Pred direkcijom su postavljeni za ovu godinu zaista teški zadaci, ambiciozni su planovi, imamo budžet od 320 miliona dinara i neće biti lako da se sve to realizuje, međutim, radimo potpuno po planu. Javne nabavke se sprovode i koliko već sledeće nedelje asfaltirat ćemo i ulicu Samuilov Sokak, vrednost radova 4 miliona, radimo na raskrsnici kod Poljske Ražane, to je jedna raskrsnica gde je bilo puno saobraćenih nezgoda u prethodnom periodu i čeka nas još puno toga. Ja mogu nešto i da nabrojim od svega toga, ali recimo oko 22 miliona biće za krpljenje udarnih rupa u selu, prema selima, u gradu, saniranje prekopa nakon intervencije vodovoda, izgradnje kanalizacione mreže u selu Poljska Ražana. Radit ćemo na uređenju prostora oko bazena, uređenju prostora oko osnovne škole Vuk Karadžić, rekonstrukcija pešačkih staza na Golemom mostu, rekonstrukcija gazele, izgradnja potpuno novog mosta na drugom ringu. Ima zaista još puno toga, ja sada ne mogu svega da se setim, ali bit će mnogo interesantnih poslova, kao što je uređenje fontana. To ćemo takođe da oplemenimo taj prostor. Gradski trg je nešto što je građeno, postoji, ali će svakako morati da doživi još neke rekonstrukcije, još neke dodatne sadržaje ćemo raditi i mislim da će biti veoma interesantno. Ajde sad da suzimo samo, veste kakva je sudbina gazele, kakva je sudbina mosta na drugom ringu i naravno trenutna situacija na bazenu. Sasvim kratko sam. Vidite, kada se radi u javnim nabavkama, svako može da uloži žalbu i onda ulazite u jedan problem koji se tiče zaštita prava ponuđača. Nama je gazela kod zaštite prave ponuđača, očekujemo odgovor vrlo brzo, za nekih nedelju dana, a nakon toga dobit ćemo uputstvo da li idemo u pregovarački postupak ili u novi postupak, ali će posao svakako biti završen do kraja godine. Što se tiče mosta na drugom ringu i zatvorenog gradskog bazena, to su projekti koji se delom finansiraju iz budžeta lokalne samouprave, a delom iz sredstava države Republike Srbije. I evo, malo pre sam imao pitanje da li će poplave doprineti tome da ti neki projekti stanu. Ja verujem da će država smoći snage da pomogne ljudima u poplavljenim područjima, ali će biti, nadam se, veoma odgovorna i pokazati da i da pored ove velike elementarne nepogode, Srbija ima snagu da završi projekte koji su započeli. Tako da ja verujem da će i zatvoreni gradski bazen i izgradnja mosta na drugom ringu biti potpuno završeni, u kom roku zaista ne mogu da kažem, zato što smo svaki dan u kontaktu sa državom, svaki dan u kontaktu sa ministarstvima. Najveći problem jeste novac. Novca nema, ljudi se dovijaju, ja očekujem da će biti para i da će to što smo započeli završiti.